Slaven smo se. Danas imam izuzetnu čast da pozdravim u ime Norveškog društva Srbije Ogromne Kikinde i u ime društva ratnih veterana. Ovo dvoje mladih ljudi koji će ekspedicijom koja ima simboličan naziv Putem do slobode, biciklovima, preneti tople pozdrave našem prijateljskom narodu države Norveške, Kraljevine Norveške, gde će nastaviti tradiciju dobrih i prijateljskih odnosa između dva naroda koji su se u vremenu najstrašnijeg rata u prošlom veku, koji se desio u vreme fašizma, u vreme Drugog svetskog rata, gde su mnogi Jugosloveni, prevashodno Srbi, stradali u zloglasnim koncentracionim logorima u Norveškoj i gde je ipak jedan deo tog življa preživeo uz pomoć dobrim delima i humanošću lokalnog norveškog življa. To je ostavio neizbrisiv trag u sećanjima svih onih koji su se vratili i u sećanje njihovih potomaka koji danas održavaju bratske i prijateljske odnose sa norveškim narodom. Molim ova dva mlada čoveka da prenesu naše tople pozdrave kako društva, tako i ovog lokalnog življa i ovim činom polaganja venaca odali smo počast svim tim stradalima i onima koji nisu više među nama. Želim vam srećan put i lep boravak. Nadam se da ćete imati sve mogućnosti da vašu svetu misiju sprovedete bez ikakvih problema, obzirom da je ova godina ovu godinu obeležavamo kao 75-godišnjicu od kretanja svih naših interniraca u Norvešku i ovo je izuzetan jubilej i izuzetan čin vas dvoje koji ćete na vaš simboličan način još jednom potvrditi i pokazati da je to nešto izuzetno. Hvala vam i svako dobro i srećan put. Hvala, evo ja bih isto da kažem par reči samo da vam se zahvalim u ime naše ekspedicije. Nama je izuzetna čast da budu što smo vaši gosti i izuzetno ste nas obradovali što ste nas pozvali. Ja mislim u ime svih nas i u čast i naših iz Toplice i zarobljenika odavde iz vašeg kraja. Mi vozimo u njihovu čast, u čast prijateljstva, u čast podizanja antifašističke svesti u celoj Evropi, što mislimo da je fašizam aktualan problem i danas, a 75 godina nije tako dug period. A mislim da imam pravo da se zahvalim, da ću sebi tu slobodu u ime norveškog naroda kome ću preneti vaše pozdrave. Nas su upozorili da kad dođemo u ravnicu može biti vetar u leđa, može biti onaj ka nama koji će nas usporavati, ali evo ovo ću računati kao vetar u leđa od vas, naših prijatelja ka Norveškoj. Hvala. Kijel, ali verovatno ćemo ići na Dansko, dakle uzimamo trajekt i do Oslo. Koliko je to kilometara? Vidjet ćemo kad stignemo, koliko ćemo voziti, nekih 1600, 700, 800. Zvanično i nezvanično, plan je bio da se krene 23. maja, međutim, tehnički uslovi nam nisu dozvolili za to, tako da mi već sada smo u zaostatku sa tim našim planiranim vremenom. Međutim, pošto smo mi dali sebi više vremena nego što mislimo da nam je potreba, mislim da smo u roku. Mi u Oslo treba budemo 21. juna, 23. juna smo na severu gde vozimo poslednju etapu, čuli smo i sa lokalcima koji će nam se pridružiti i penjemo se da budemo gosti na toj zvaničnoj manifestaciji. Čak smo dočeli da će naša ambasadorka iz Osla da nas sačeka.
manje, da se prelazi 100 u proseku. Vidjet ćemo kako će to teći. Moj saputnik na ovoj ekspediciji Nenad Gaćeša, Pančevac inače, koji će me pratiti auto. Pa mi volimo da kažemo da vozimo po našem kraju, pa nas novinari šale se kao koliko vaš kraj, gde možete da vozite, pa eto pravimo kilometraže, ali ovo je zaista jedna ovako specifično najduža distanca do sada. Da li mesto za kamp, da li da nas prima u svoje domove, postoji couchsurfing, spremni smo na neki hostel, kamp, imamo vreće, imamo sve spremno onako, tako da vidjet ćemo poenta je da pričamo, da upoznamo što više ljudi usput, da pronesemo našu priču, ali eto, sve varijante su pričane. Podržali su nas naravno sredina, onako, prvo su svi bili u šoku, pa je onda krenula da se priča o tome i sad eto svi čekaju da im javljamo reportaže, snimke, tako da podržani smo uglavnom. Sad kaži mi, kolega, on je koliko godine ima i s čime se bavi? Kolega radi u NIS-u, ima 33 godine. Mi smo danas domaćini, zapravo udruženje Srpski ratni veterani i građani Kikinde, ovim dvoma mladim ljudima koji su krenuli u zaista jednu važnu, a neuobičajenu. Jeste, znači Kristinu i Nenada, znači kada smo prvi put čuli, kada smo obavešteni da će ova akcija biti, mi smo ih kontaktirali odmah i u razgovoru s njima shvatili smo koliki je značaj ove akcije, koliko je bitno održati sećanje na sve naše pretke koji su bili u Norveškoj i uopšte na borbu protiv fašizma, gde je Kristina i malo pre spomenula, znači da se to i danas nastavlja. Ono što je nama zadovoljstvo kao domaćinima koji su stigli na naš poziv ovde, jeste to da i sam grad Kikindu, znači ovo mesto stavimo na mapu tih kretanja, znači gde će ljudi, znači podržavajući sećanja i odlazići bilo gde, znači ispratiti ovdje i obeležavati i isto, znači sećanje, pošto je Kikinda jedna od mnogih mesta, nažalost sa područja bivše Jugoslavije, znači gde su ljudi odlazili u Norvešku. Da, saradili ga živo, produžili su ga živo. Javlja nam se Svetozar... Da. Išao si cikl u Norvešku? Ja sam kad sam bila u Norveškoj ovako vozila po Norveškoj na neki način. Ovo je test. Koji mora da uspije. Skojena spaka ako možemo do bicikla da snimimo i onda stvarno da se ostave domaćinima. Ajde, idemo. Što sad? To je to. To je deo šova. Ja razmišljam kako ja njih da snimim. Možemo da snimimo. A imamo kameru. Ja sam Nenad Gaćeša, dolazim iz Javnog kod Pančeva, pa motiv bio, bilo je skroz prirodno, sam me pošto idemo za Norvešku, ja sam pristao, počeli smo sve to da organizujemo, da bi pružio bezbednostnu kulturnu logistiku, da bi snimili neke lepe kadrove, da bi održali srpsko prijateljstvo, da bi pojavili stradanje srpskog naroda, ne samo tog drugog svjetskog rata, kroz istoriju, kroz velike stradanja, i da osnovimo neko malo prijateljstvo i da nastavimo da imamo. Šta je tvoja konkretna uloga? Pa logistika, bezbednost našeg ciklističnje, doček, ispraćaj,